Ovo su naši polaznici obuke koji su na obuku došli iz različitih potreba, a u skladu sa odredbama zakona o oružju i municiji koji ih na to obavezuje, pa će nam oni i reći zbog čega su došli na obuku. Ja sam Svetlana Nadović, dolazim iz Novog Sada. Na obuku sam došla zato što treba da prepišem očev pištolj. Dobila sam pištolj iz nasledstva. Da bi dobila oružani list, moram da polažem obuku za korišćenje oružja. Ja sam Verica Marković iz Bačkog Jarka. Inače, ugostitelj sam i htjela bi da nabavim pištolj radi lične bezbednosti. Ja se zovem Krejn Slavko. Potkio sam ispred Agrohema, došao sam da položim odnošenje vatrenog oružja u Agrohemu.